Što je prvo da se vidio s vama ili posle? Želim da kažem da 16. mart će biti jako važan datum za aspekta budućnosti Srbije. To loša vlada donala je samo jednu dobru odluku, a to je da se raspišu izbori, imajući vidu da ne postoji ni jedan segment života i rada vlade, ali ni života građana koji je poboljšan, odnosno 2012. godine. Smatramo da je odluka o raspisivanju izbora dobra i očekujemo da građani Srbije 12. odnosno 16. marta izađu i da kažu dosta jednoj lošoj vladi koja je podigla sve poreze, koja je za 11 miliona evra dnevno zadužila građani Srbije i u isto vreme nas dovela u situaciji da po prvi put od 2000. godine imamo pad životnog standarda upravo od 2013. godine. Plata januarska u ovoj godini od 38.000 dinara prosečna, koja je manja za 6,5% odnosu na platu prošlogodišnju, u istom periodu ukazuje samo da ova vlada i pored toga što nas je zadužila ne zna i ne ume da plasira taj novac. Očigledno je da se loše vodi financije u vladi i generalno cijela vlada. Ja očekujem da građani Srbije 16. marta pre svega pogledaju u svoj novčanik, u svoj frižider, u svoj zamrzivač, u svoj rezervoar i da vide da li su danas srećni i bolje žive ili loše žive kao što pokazuju činjenice. Snaga Demokratske stranke je pre svega u tome što nudimo jasan program. Za razliku od drugih stranaka ne nudimo vizije, ideje, energiju, već kažemo jasno šta ćemo raditi. Pre svega ukinut ćemo porez solidarni koji je nametnut visoko obrazovanim ljudima koji rade u našoj državi, lekarima, profesorima, oficirima, sudijama, tužiocima. Zatim uvest ćemo besplatno primarno zdravstvenu zaštitu. Smatramo da svi građani Srbije trebaju da imaju overene knjižice i da mogu da se leče. Uvest ćemo fond za razvoj agrara, uvest ćemo posebne subvencije za poljoprivredu i izgradnju okupnih i smeštenih kapaciteta za poljoprivredne proizvode. Povećat ćemo izdvajanja za lokalnu samoupravu, radit ćemo poresku reformu, tako da ćemo stimulisati upravo ona preduzeća koja daju punu platu svojim radnicima, jer veliki problem nije samo nezaposlenost, već i to što pojedini ljudi rade za izuzetno male plate, a njihove gazde se bogate. Smatramo da gazde moraju da plate teret ove krize i svakako nećemo podržavati one zakone koje predlaže ova vlada, kao što je zakon o radu, koji treba da omogući da prvo radnici plate podnesu najveći teret reformi. To ne može tako da bude. Smatramo da reforme treba da podnesu prvo oni koji najviše imaju, a to nisu ni radnici ni seljaci. Odgovornost svakako jeste veća. Ono što nas negde raduje, to je da smo pokazali da i u teškim vremenima od 2008. do 2012. godine bez ovoliko pozajmica smo vodili našu državu stabilno. U vremenu kad su se ekonomije veliko zemalja raspadale, danas kada je Evropa izašla iz recesije i kada je Evropa u napretku, mi smo u nazadovanju, što ukazuje da mi imamo i bolje kadrove, i stručnije ljude i bolje rešenje. S druge strane, sama činjenica da se Srbija podelila na dva bloka i da danas Srpska napredna stranka i sve ostale stranke napadaju upravo Demokratsku stranku, govori o tome da smo mi jedina ozbiljna protivteža ovoj vlasti koja ne ume da vodi Srbiju i koja nas dovela, da kažem, na ruk propast. Tako kažem? Ne, ovo ide sad za neki novi zasad. A kako da se kropi Milograd? Ne, on se kultivira, ne znam. Ovo ide zvao kropi, idemo da kropi Milograd. Odak ispod kropi, da je. Topec. Ajde, da. Od nas se zoradi. Neka su pokrovali ručno. Imaš ovo, imaš... Ne, ja imam tako, su neki, ovo mi treba da... A, deti, evo s prve strane. Da, pa znam, ne. Ja sam to kaj, kropim u Vinogradu. Kako se živi? Ja ne mogu da se žalim. Prvo, baš sam... Ajde sad, može ovdje grupa. Znači, baš sam kod prvom godinu. Ali tako je, ovo kako mi je. Umro, za nju sam plakao kao za rođenu. I sad kad je uvijek mene, ja sam se znači. Prema tome, ta opcija... Ovo je... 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 Ovo je...